kad krenete sutra na posao, prvo, kakav je osjećaj vaš kada izlazite od kuće, to je prvo. Drugo, sada je manje, pretpostavljam, ljudi na intenzivnom. Da li postoji neko olakšanje? Da li verujete u to da će biti bolje? U stvari, moramo da verujemo. Znate šta, ja baš pričam sa kolegama, imam utisak, na žalost, ali ja možda i na našu sreću za naše psihičko zdravlje, da smo se mi nekako navikli na horor. Ono što je bilo u početku, mislim, ono nas je... Ja, desetak dana, znači ja mislim da su oni negde krenuli desetak dana pre nego ja i dr. Bojkić da dođemo u Niš, i čujem se sa koleginicama i verujte mi, ja ne mogu da ih prepoznam. I pitam šta se dešava s vama, mislim, ja znam da su to lafovi, što se kaže, da to... One sa mnom ne može da pričaju. One kakav crnjak iznose da ja posle... Ja mislim, možda sam pio tamo kad sam spremao specijalistički, pa tek sad uzem, toliko se uznemirim da uzem bromazepam od njih. Ne mogu da verujem od njih. Ne mogu da verujem šta se desi. Tako sam i ja prosto, tim sam ušao u COVID bolnicu, prvih nedelju dve stvarno sam se osjećao, ne znam. Sada, iskreno da vam kažem, idem na posao, virus jeste oslabio, znači znatno, znatno više pacijenata imamo sa lakšom kliničkom slikom. Svakog dana otpuštamo pacijente na odelenje pulmologije, znači što je znak da su se oporavili, da im je bolje. To ti nekako daje elan i da radiš. Tako da je sada stvarno nekako, kažem vam, imam utjeli, ja to zovem potpuno navikavanje na horor neki. I dalje se desi, mislim, znatno manje broj ljudi umire, manje ih ima, tako da za sada je sve to okej. Okay. Znači nosimo stvari, pripremite se, ispeglano sve to i krećete ujutru. Sad već znate šta vas čeka i prosto ste se navikli na to. U kojoj meri vaša bolnica u kojoj radite može po svim parametrima, uslovima da odgovori tom prvom naletu? A da ste vi u Nišu? Znate šta, postoje neke preporuke. Ja stvarno već mjesec 40 i više dana nisam u bolnici. I najbolje je o tome da vam neko priča drugi. Mislim, ko je na ovo. Ja sve što budem rekao zbog ljubavi određene persone prema meni, protumačit će se loše, vjerovatno. Recite mi, čuo sam juče neku informaciju da ste u odnosu na druge kolege primili nešto manje zaradu. Nepristojno je pitati ljude za platu, ali je u ovom slučaju to ipak kompleksno. Mi smo danas imali tu malo, mislim, mi smo primili juče platu, koja, mislim, baš smo se čuli sa dr. Bojkićem i sa dr. Živićem, s kojom smo stvarno bili zadovoljni, jer nikad nismo primili, znači, to povećanje. Radili smo, bili su i praznici, i Veliki petak, Uskrs, sve to poveća vašu platu jer su dežurstva u pitanju. I onda uveče kad smo se čuli sa kolegama iz Niša, ispostavilo se da su oni primili, bogme, mnogo veću platu nego mi. Evo, od jutra srešavamo to pitanje. Ovo, jedini smo anestezijolozi koji smo primili, nazovi, nižu platu od, mislim, stvarno sam zadovoljan i sa tim prvim primanjem koji sam primio, ali iz kog razloga, da li je neka greška ili... Dobro, ali jeste dobili ovo, sa tim povećanjem ste dobili manju platu? Ovo što je vlada Srbije odobrila? Ne manju platu u odnosu što smo primali, nego manju platu u odnosu na kolege s kojima smo isto radili, isto radno vreme, iste ulaske smo imali, znači mislim da će se to rešiti ovo, i to je ono, tu bitku ćemo već voditi nakon ovog rata kad završimo. Kad prođe rat. Da će se rešiti.